Borba, braći i sestre, borba neviđena do sad, borba u ovoj sezoni od početka evo do kraja. Stižemo do ove zadnje operacije, žetva kukuruza. Šta da vam kažem, kad vidimo koga imamo za protivnike, s jedne strane tržište koje nam ne da nije naklonjeno nego ubija nas. I sa druge strane vremenske uslove isto ubija nas. Nekom je oluja, nevreme, kiša uništila sve useve, a evo kod mene na primjer suša je bila u najkritičnijim periodima i sve prilično slabe izgleda nego što bi ja to voleo. Tako da kad vidimo ova dva protivnika, jasno je kako ćemo mi proći u ovoj sezoni, ali eto, ako mogu nešto da kažem, onda ona rečenica, ako gine, ne gine herojski. Inače, apsolutno nisam zadovoljan kako izveštavaju, kako mediji izveštavaju ovu našu situaciju u poljoprivredi. Zaustavljen izvoz, nema potražnje, odavde dolazi jeftinije, odande, ovo je problem, ono je problem. Ali u suštini obično se završava s tim, pa nije baš najjasnije, ne zna se ovo ono. A kad je takva situacija da se nešto ne zna, tu rečenicu sam naučio još pre mnogo godina. Ako ne znaš o čemu se radi, onda se o novcu radi sigurno. Tako da, verovatno je to ovdje najveći problem, trgovina. Ovdje je situacija takva da u zadnjih nekoliko dana, svaki dan pada cena kukuruza, već je bilo ono 16,5, znači patos. I čak i može od toga niže, verovatno do 0 može. Pada cena iz dana u dan i evo već juče nisu baš htjeli da preuzimaju kukuruz. Znači samo onaj ko ima neka zaduženja da je uzimao materijal, njima uzimaju kukuruz, ovim ostalima ništa ni prestali su jednostavno isto kao malo pre što sam rekao. Pa ovo ono cena, pa nemamo mesta, pa ovo pa ono, tako da jako je teška situacija sad sa kukuruzom. Inače što se tiče samog kukuruza, kako izgleda, kako je stanje, pa nisam zadovoljan nikako, kao što sam rekao, nije padala kiša kad je bilo najpotrebnije i sve ovo jako slabo izgleda. Ima lepih klipova, ali ima i nikakvih. Tako da ovo je navodno najbolja parcela koju imam. Ovdje se uzdam, ovo do sad što smo skidali, prva parcela, on iz prethodnog videa, bila je 2700 kg po jutru. Ova druga nešto bolja parcela, oko 3000 kg po jutru i sad ovdje očekujem da bude više. Mada i ovo mi je sumnjivo, vidite i ovdje ima puno malih klipova, nikakvih. Tako da, ne znam, napeto. Inače, u prethodnom videu mnogi nisu razumjeli šta sam govorio, zašto sam u minusu, zašto sam u plusu. U suštini, ajde uprostim priču, 3100 kg mi je treba po jutru da imam da budem na 0. Znači imam ja svoju matematiku, manje sam ulagao, nije arenda koliko nekih 300 evra, kod nas je niža arenda, tako da po jutru, tako da 3100 kg mi treba da budem na 0 sa kukuruzom, ali ako je 16,5 cena, ali ne znam, ako padne cena onda nema šanse, ne znam, vidjet ću kad budem predao kolika je cena, ne znam, danas, konkretno danas, pošto se menjaju iz dana u dan, vidjet ću. Tako da sve mi ovo izgleda da čak i ako budem imao i debelo preko 3 tone, 3,5 tone, da ću i onda biti u minusu sa kukuruzom. Ali aj na kraju ćemo to sve sabrati. Inače još jedna stvar što se tiče ove parcele, nije ni mene oluja baš poštedila. Nema tako velike štete, ali ima, evo vidite, na nekim mjestima je povaljeno, naročito ova linija. Evo na satelitskom snimku se to bolje vidi, ovaj satelitski snimak, ove snimci su negdje početak augusta napravljeni, tako da evo tu na ovim mjestima vidite gdje je oluja
skrljala, kukuruz povaljala. Nije tako velika šteta, računao sam, evo vidite i dimenzije, računao sam nekih 3%, možda manje. Ali sad kad treba da brojim zrna, svako zrno kukuruza je bitno, tu mi baš i ne treba. Bilo kako bilo, moram ovo sad odradimo, ajde završimo pa da probamo da zaboravimo ovu sezonu. Ništa, evo, čekam kombajn da stigne pa da krenemo. Evo, na 3 dužine se upalila rotacija na kombajnu, znači izgleda da je ovdje nešto bolji prinos nego na prethodnim parcelama kako sam očekivao. Ali ajde da vidimo, ovo je tek početak. Evo vidim nije ni zahvatio svih 6 redova, znači ne može da mu stane u bunker sve. Evo u povratku. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da vidimo. Evo i mali trening da uradimo. Trčimo 400 metara i pratimo kombajn. Ovo jedan. Žetva i trening.
I evo ga sljedeći dan, ukupno već treći dan i zadnji. Završavamo, ima još tu jedno jutro i gotovo je. Ajde, ovo sad neću ništa posebno snimati. Ovo je parcela, niti je najbolje, niti je najgore, ovo je ona srednja. Tako da još ovo da uradimo, sad će to za neki 15-20 minuta pa da neki rezime napravimo. I to je to za ovu sezonu. Sa ovom parcelom smo završili u stvari celu sezonu, gotovo, mučna sezona, hvala Bogu da je već gotovo. Znači mogu da kažem da ništa nije išlo onako kako bi trebalo u ovoj sezoni. Ne znam zašto bi mogo da kažem za koju kulturu. Ni ječam, ni suncokret, ni soja, ni kukuruz, ništa nije bilo dobro, ali ok, to ću u nekom sljedećem videu da rezimiram kad budem sve imao tačne podatke. Sad samo o kukuruzu. Evo 5. oktobar je juče bio, danas je 6. oktobar, juče je 15 bio kukuruz, pao je na 15 dinara. Ta cena je bila negde i 2016. 2017. Sad zamislite kakve su ostale cene bile tad pre 6-7 godina i kakve su cene danas. A cena kukuruza, eto, ko na tom nivou što je tad bio. Znači šta dalje da se kaže, tako da neku matematiku što sam imao u prethodnom videu kad sam govorio, to sad sam morao da revidiram. Bilo je da mi treba 3100 kg da budem na nuli sa kukuruzom, ali to sam računao dok je cena bila 16,5 dinara po kilogramu. Sad, pošto je 15 dinara, a možda već i to juče bilo, danas već spominju čak i niže, sad mi treba 3300 kg po jutru da bi bio na nuli. I eto, tu sam izračunao neke proseke. Ona najveća parcela, ta mi je najbolja bila 3700 kg po jutru, znači tu sam neki 400 kg po jutru bio u plusu. Ona mala, najgora parcela, tu gde sam imao suncokret, da ni na što nije ličio kukuruz, tu sam imao 2670 kg po jutru, sreće pa je to bila najmanja parcela, samo nekih jutro i po. I ova tu parcela, ovo je nešto osrednje ispalo, 3470-80 kg po jutru. I to mi je ukupan prosjek, znači sve kad se sabere 3433, ajde 3450 nek bude kilograma po jutru. Znači neki minimalan plus, 20 evra sam izračunao da sam u plusu po jutru, znači nula u stvari, nula. Ok, mogu ja tu da pogrešim, nisam računao svoj rad, nisam računao amortizaciju mehanizacije, tako da ako bi to sve računao to bi mnogo bolnije bilo, ali aj recimo da sam negde na nuli. To je bolje jedino od onog da sam bio u minusu, eto, toga je bolje, ali eto, ništa, jednostavno sa ovom cenom i sa ovim vremenskim uslovima ne može se tu ničemu dobrom nadati. Izvukao sam šta se izvući može, pravio sam i ja neke greške, eto, na primjer, ona najveća parcela, da sam sve ostale uradio kao tu najveću parcelu, bolji bi bio rezultat, ali eto, da sam znao gde je rupa, ne bi išao tamo pa ne bi pao, ali šta da se radi. Tako da to je to što se tiče kukuruza i mogu reći i cele sezone. Šta radim? Krećemo odmah sa novom sezonom. Samo da kažem, to sam zaboravio. Vlaga mi je bila 14,5, ali nešto su mi odbili na lom i na onaj defektna zrna, tako da to su bili solidni rezultati što se tiče ovih parametara, ali sve ostalo ne valja. Tako da to je to, kažem, što se tiče ove sezone.
krećemo sa sljedećom sezonom, šta da radimo, moramo. Napravit ću jedan rezime kad budem saznao i za Suncokret još uvijek ne znam krajnju cenu, tako da tu će se vidjeti, tu ću znati tačno da kažem ukupan rezultat financijski šta ćemo stvariti kad budem i Suncokret saznao krajnju cenu. Tako da uskoro se vidimo u nekom novom videu. Svako dobro, pozdrav!